Gdje si, sestro, negra? Da ima. Šta mi radiš? Evo, taman krenula da idem kad eto tebe. A kakvi su to bijeli zubi, sestro, tako to se cakli. Koliko pereš zube dnevno puta? Svaki dan, barem 10 puta, bukvalno ujutro, kad ustanem, posle kafe, posle doručka, ručka, večere. Kad hoću da radim live, da snimam klip, uvijek obavezno su oprani zubi. Pred spavanje. To. Higijena je pala zdravlja. To, sestro. Pa šta je to, samo što ti taj džemper ne pukne, mašala, šta je to moja alma? Čini ti se. Joj, jadna ta tvoja kičma. Nije, ne brini se, ja imam jake mišiće, kičmu, ne boli me ništa. Jel? Reci mi kad ćeš skinut masku, znaš kako ćeš ljudima biti zanimljivija? Kako? Pa zato što oni ne znaju da si ti lijepa uživo. A ja znam. Pa znam, ali onda će znati ko sam, onda će me dostavljati po ulici, ne znam, tako neke stvari. Razumiješ? Ovako ne znaju kad izađem napolje da sam to ja. Znaju. Evo ruke. Ljubite, brat tvoj, čao. Ćao.